Imam Rottweilera starog 13 godina. S obzirom na njegovu starost, da li je dovoljno da mu dajem suvu hranu za Rottweilere ili je potreban još neki dodatak ishrani? Pa ovako, kad je toliko velika rasa u pitanju i 13 godina je stvarno jedna duboka starost za ovakvog psa. Moja preporuka u svakom slučaju konsultovati se sa veterinarom da li postoji neko dodatno oštećenje zbog starosti, što je kod ovakvih pasa jako često problem sa želucem, problem sa bubrezima, problem sa zglobovima, tako da postoje posebno formulisane medicinske hrane koje mogu dodatno pomoći psu da što kvalitetnije proživi svoju starost. Ako je potpuno zdrav pas, potpuno normalni rezultati rađenih analiza krvi kod veterinara, može se koristiti hrana koju je pas jeo i do tada, naravno prilagođena njegovoj veličini i njegovoj starosti, ali kažem, ukoliko postoje dijagnostikovani neki problemi, postoje posebno formulisane hrane koje mogu u mnogome pomoći da što bolje prožive svoju starost.